Ciljem obnavljanja tradicije meštani i potomci meštana Šugrina okupili su se na Spasovdan kako bi obnovili seosku slavu. Selo koje trenutno broji 30 meštana imalo je dugu tradiciju obeležavanja ove slave. Na slavu sela organizovan je i prvi zavičajni susret. Danas je Spasovdan, veliki dan za ovo selo. Slavilo se, to je seoska slava. Međutim, zadnjih 50 godina slavi se tako što se slavilo po kućama. Ali ranije, kažu, treslo se selo od oro. Igralo se, tu se igralo pod golemo drvo, ovde se igralo, po dva dana su dolazili trubači. E tako. Trubači iz Vrtovca su dolazili, po dva dana su tu svirali, tu se igralo. Kad se igralo nekad, što ne bi i sada? Sada je samo malo specifično što je korona, pa iz tih razloga okupili smo manji broj ljudi, ali daće Bog da do godine uz Novog Kolačara da obavestimo ljude i kroz televiziju da dođe što više ljudi, da se vidimo, da se družimo, jer osim slave Spasovdana, to će biti i zavičajni susret. Ove godine prvi, do godine drugi i nadam se da idemo dalje i dalje. Svečanom skupu prisustvovali su i predstavnici gradske uprave koji su razgovarali sa meštanima o problemima koji ih muče. Nadam se da će ovako kako je to zamišljeno, da će naredne godine biti što više ljudi, što više gostiju i da ćemo nekako da se polako vraćamo, da sela na koje smo malte ne zaboravili, da polako zažive i da probamo da vraćamo na neki način ljude. To jeste težak i mukotrpan posao, ali negde mi moramo i da stvaramo uslove za to. Inače, ja sam prvi put u ovom selu, prvi put, priroda je fenomenalna, ovo je stvarno jedna vazdušna banja, tako da ono što je strašno, to je što je mali broj stanovnika ostao, tu je svega 20 meštana, ali ima nekih indicija da ljudi iz Pirota i koji su bliže, pa čak i dalje, se polako vraćaju ovde. Eto, toliko sam ja imala da kažem, mi ćemo naravno da popričamo, tu su i iz gradske uprave, ispred gradske uprave i naši većnici, i u ime grada želim da svima čestitam meštanima slavu, a naravno popričat ćemo i o problemima koji vas muče. U pripremi je monografija sela Šugrin, a svi oni koji mogu dati doprinos njenoj izradi mogu posetiti Facebook stranicu Šugrin knjiga.